isplivala prepiska koja krije jezivu istinu. Ko je odgovoran za Mihajlovu smrt? Janjuš zapomaže na sav glas. Reči koje nije stigao da kaže bratu, sada ga razaraju. Isplivali do sada nepoznati detalji. Javnost bruji o Mihajlu Janjuševiću, koji je pronađen mrtav u svom stanu. Rođeni brat učesnika Elite 7 Marka Janjuševića Janjuša, Mihajlo Janjušević, pronađen je mrtav u 27. godini u iznajmljenom stanu u Beogradu, ostavljajući porodicu i prijatelje, ali i široku javnost u šoku. Njegova smrt, koja se dogodila 25. decembra, zabezeknula je mnoge. A kako saznajemo, Mihajlo je izvršio samoubistvo vešanjem. Mihajlo je živeo potpuno drugačije od svoja dva brata, pa je bio aktivan na društvenim mrežama. Od OnlyFansa je zarađivao. Međutim, zbog eksplicitnih fotografija i snimaka, bio je na meti, popularno rečeno, hejtera koji su ga javno prozivali, blatili, ali i pretili smrću, o čemu se i sada piše. Mihajlo je nekada o tome sam govorio i dokumentovao putem Twittera. Nakon informacije o smrti Mihajla Janjuševića, krenuli su da se oglašavaju i twitteraši koji su poznavali Janjuševog brata, a gotovo svi su ga pamtili kao zanimljivog, veoma duhovitog dečka. Niko nije ni mogao naslutiti šta će se dogoditi, iako je Mihajlo neretko pričao o internet nasilju koje je doživljavao. Mnogi od vas se ne sećaju, ali i pre desetak godina je Janjušev brat bio jedan od veoma popularnih ovde, pre zadruge i svega. Tada je bio klinac i vrlo zabavan. Takvog ću ga uvek pamtiti, glasio je jedan od komentara na Twitteru, a onda su se korisnici pomenute društvene mreže nadovezali. Bukvalno jedan od najzanimljivijih likova ovde, šta god da napiše, bilo je smešno. Nastavljali su se komentari. Mihajlo se u petak nije pojavio na poslu, nikome se nije javio. Njegov najbolji drug također nije uspevao da ga dobije, pa je u pomoć zvao predsjednika stanara. On je reagovao, nakon čega su zvali policiju. Obili su vrata i pronašli ga mrtvog. Učesniku Elite Marku Janjuševiću Janjušu saopštena je tragična vest o samoubistvu njegovog brata Mihajla, koji je sebi oduzeo život vešanjem. Kako saznaje i prenosi Pink, po Janjuša je došla Ena, a on je jako teško podneo strašnu vest. Janjuš je na svom Instagram profilu objavio srceparajuću poruku. Da smo se barem zagrlili kao nekada, kada sam te željno čekao videti dok sam igrao u drugoj zemlji, kada sam ti doneo punu torbu slatkiša, tada si me najviše voleo od svih. Kada si u dupku prvi put rekao mama, tada si jeo smoki i imao 10 mjeseci, a ja i Boris se smejali, a sada plačemo, mili moj. Kako si samo bio nemiran, svi te grlili, a ja se radovao. Sećam se kada si krenuo u prvi razred, samo si se ti slikao sa šeširom, iako je bilo zabranjeno, i tada si bio najlepši. Kako ja to sada nekome da kažem? Kako ja da ispričam tvoj prvi kontrolni kada nisi imao ni jedan tačan odgovor, a svaki je bio tačan? Kako da kažem nekome da sam te najviše voleo? Kako da kažem da kada sam te vodio u zoološki vrt, imao si 6 godina, a ja 16. Kako, mili moj, ovo da preživimo? Kako da ti kažem da me duša boli? Kako da kažem koliko sam mislio na tebe, a u duši to čuvao? Kako da zagrlim brata i da znamo da tebe nema? Kako, mili moj, kad god pošaljem majici neki dinar, kažem tebi deo da pošalje da imaš? Kako, mili, kako, mili, te nisam zagrlio, makar posljednji put? Volim te, brate dragi,
napisao je Janjuš. Mnogi poznanici su se oprostili javno od Mihajla putem društvenih mreža, a jedan od njih objavio je i privatnu prepisku, neposredno pre nego što se Janjušević odlučio na ovaj jezivi čin. Naime, poznato je da je Mihajlo prolazio kroz veliku torturu okoline i korisnika društvenih mreža. Svakodnevno je dobijao pretnje, uvrede i poniženja, a kroz poruke koje je pisao prijatelju, to možete i videti. Opušteno, samo sam hteo da ti skrenem pažnju, da pratiš mnogo toksične ljude, a to može da utiče na tvoje raspoloženje, a da nisi ni svestan. Moj savjet da se skloniš grand profila na Twitteru, glasila je poruka koju je Mihajlo poslao prijatelju u julu ove godine. A nakon informacije o njegovom samoubistvu, twitteraši su krenuli da se oglašavaju i iznose nove detalje o internet nasilju koje je trpeo Janjušev brat godinama. Ismevali su ga, slali preteće poruke, pa mu poručivali da će završiti u novinama zbog svega što radi, a što bi moglo sramotiti njegovu porodicu. Kako su i Mihajlovi prijatelji izjavili za novine, on se povukao u sebe i bio je u stanju danima da ne odgovara na pozive i poruke najbližih. U petak se na posao nije pojavio, nakon čega su kolege kontaktirale policiju, koja ga je zatekla u stanu mrtvog. Janjuš je sinoć napustio Elitu, nakon čega mu je saopšteno da se njegov rođeni brat ubio, a zadrugar ni sada ne dolazi sebi. Oni nisu bili u kontaktu, a Janjuš žali što nije imao šansu da mu kaže koliko ga voli i koliko mu je sve vreme nedostajao. Budući da je Janjuš mnoge godine proveo u zadruzi, tamo je stekao i prijatelje, a neki od njih su se još sinoć oglasili na svojim mrežama i izjavili porodici Janjušević iskreno saučešće. Među njima je i Janjušev drug Stefan Karić, koji je otkrio da je upoznao Mihajla, ali da smatra da se borio sa velikim pritiskom i osudom ljudi zbog posla kojim se između ostalog bavio. Jednom ili dva puta smo se videli. Bio je onako veseo, raspoložen. Ja sam tada bio sa Janjušem. A zašto je digao ruku na sebe, ne bih stvarno znao zbog čega. Očigledno da je imao dosta problema zbog toga što je radio na OnlyFansu i što je pričao o tome svemu. Bila je prevelika osuda ljudi. Dosta ljudi je labilno danas po društvenim mrežama, a svako može da ih iskomentariše i da sebi za pravo da kaže svoje mišljenje ili da ih namerno, žargonski je rečeno, loži. Treba malo više da se pozabavimo tim stvarima i tim sajber nasiljem, više nego što se bavimo nekim drugim stvarima. Eto, toliko samo mogu da kažem, rekao je vidno potrešen Stefan Karić.